ovdje. Misle ljudi da su došli novi klip od danas. Ću vam snimati vlog od moje škole i što sam u koncertu. Hajde da počnemo. Evo, dole mi je bila škola, a sada ću skoro ljudi, evo čovjek. Pa, hajde da proćemo ga. Prošli smo ga. Dalje. Hitno kad je bitno. I napišite mu komentare koje ću challenge radit. Tako. Au. Idemo. Ubrzo ću početi snimati i igrice na Mobizenu. Clash Royale, Minecraft. Jel kviz, daj, ne. Iću. Idemo. Vidimo se samo za sve. Evo, vratili smo se. Sekunda bila. Salam alaikum. Idemo. Tamo medresa ako vidite. Ovaj će vlog dugo trajat. Bakir. Gdje si Bake? Snimam te. Šta pa, malo za YouTube. Nećeš. Nećeš. Bićeš na YouTube-u. Ne snimaš. Snimam. Kako, evo. Pokreću ti telefon. Nemoj da bi. Nemoj da bi. Nemoj da bi. Hoće me snimat. Nećeš. Ovo je Bakir ljenčina. Prava. Nemoj da bi. Ovo je stvarno, nemoj da bi. Hajde odmah na Sirius. Odmah na Sirius. Što ako postavim na YouTube, šta ćeš radit? Ako znači, ovom loptom ćete pogoditi, ne znaš koliko je tvrda. Bićeš na YouTube. Imam svoje videe na YouTube. Kako se kanal zove? Dobri. A bićeš na YouTube. Hiljada ćete ljudi gledat. Ma i mene već i milioni gledaju, pošto da vidiš kako sam ja snimke na YouTube slao. A znaš ti da ćeš bit na YouTube sad? Na ovom kanalu. A ja ću biti popularan. Popularan, hoćeš. Onda možeš nastaviti. Evo ga ludan. Lud, ko lud, bunje normalan.
Lūdz, buņa normalan. Ne, Daj telefon. Lūdzu, Daj telefon. ne može ovo moj telefon. Uzmi ću telefon. Ne može. Razbit ću se rusak. Ne možeš raditi, ne mogu kuće. Neću. Čekaj, ti druga smjena. Da. Pa zato jer imam 5 časova. Lud. Boga mi otišao. Gdje šta? Daj mi tu snimku. Onda lud. Onda se zna. Bježi. Pa bježi. Bježi bak. Tako ti ja tebe kad pereš zub. Gledat će te cura. Gledati i tebe. Nemam na curu. Imaš. Ja. Ovo je lučo. Čijano je dola Da auto. znate ljudi, Mirza je toliko juče je prnuo. Smrdio je kuću. Ma ja sam me vidio 1000 dana. On je jednom usro se u gaće, sam da znate. Bježi sad. On je jednom uspoli. Ćao. Nije moglo